Dobrodošli! Zumče ima brdo dijamanata. 45, koliko ti imaš? Stek i 18. Ok, onda ja nemam brdo. Marta ima brdo dijamanata. Imaćemo brdo oboje. Moramo ih sve uzeti. Sam mislio da tako zapravo nalaziš dijamante na stablima. Mislim da bi onda svatko rušio stabla do kraja. Pa u Osijeku tako ruše bez stabla. Vaja se nadaje dijamantima. Joj. Ima i još i gore. Au. Još uvijek nema sjekiru. Nemaš? Kako dođeš do gore? Pa ovako nekako iskopaš si put. To mrak pada. Već je pao. Mjesec. Bome ćemo ovdje pričekati. Nema po mraku natrag. Malo možda jabukica dobijemo. Kud sreće. Koja dobra epizoda, kopam sa dijamantima. Ja se brže režu lišća. Znaš kako brzo, ekstra. Pa mislim da je to čak i većina. Tu ima još dva, koliko sam ja vidla. Ja bi pao. Ako vidiš, kad se penješ gore, imaš jednog. Ovo je što, ja ovoga ne mogu podignuti. Ne možeš. Šta s njim? Šta mu je? Aha, evo, ne. Probat ću ja, još vidim dole još jednog. Aha. Da ja probam. Ovoga sam pokupio. Pusti ga, imamo ih. Ne, jedan dijamant. Možem se razbacivati, možem se bacati dolje. Ne. Imaš još jedan gore. Evo ti priluk, ne mogu ja do tamo. Mislim da imamo sigurno za dva kompletna oklopa. Ono, baš sve. Full oprema. Ne? Ili... Da napravimo jedan zid kuće. Ne! Ja nisam za tu ideju. Ali... Zašto? Ti znaš šta nam treba... Ili nam ne treba. Ovaj, iron. Da to razbiš. Ili treba, možeš jel sa imaš? Kamenjem? Imam još malo, ali ono, ne znam. Okej. Okay. Evo ti tvoja kockica iza tebe. Kako se neko pravi važan sa tu blokove dijamanata. Ovdje, nikad nisam ovako dijamanata igri. Nikada. Sedam. Dobro, nemamo sada umrijeti bez veze. Ne, ne izlazi van, nemoj, previše riskiramo. Joj. Baklje? Nema šanse da se vraćam nazad po mraku, nema šanse. Nema šanse. Dobro kažeš, pravo zboriš. Gdje ti onaj crafting table? Radni stoj. Gore si ostavio. Evo ga, tu. Da, pazite da ne ubiju. Pošto sam ja jako, znaš kako sam ja optimistična, kao i uvijek. Ostavit ću dijamante u čestu. Negativistična. Evo, sve sam ostala u čestu.
Dolje kod creepera. Što, creeper je ispod tog česta? Ne, ja mogu bi biti. Uff, nemoj. Šta ovaj pao koči? Ali ne brini se, imam ja rješenje. Vrata. Ja više nikad nešto rad vrata ovaj igri. Nikada. Ovo je retardiranje vrata ikada. Dobra su. Služe. Služe pa tome dobro, da... Oni se ne mogu popet. Da ima ovdje su ti zločisti mobovi i nema ih. Evo ih. To malo experience. Ovo je ovdje crafting table. Ajde se razbacajmo. Evo, ako tražiš dijamante, tu su sakriveni ovako. Cool izla, cool design. Cool, nikad bolje. Ima li kamen, jel ne smo kamena? To ćemo sada. Moramo čekati jutro. Creeper. Brani perimetar. Sad vidim da je ovdje problem što nema baklje, tu se stvaraju ko mravići. Gdje je tu? Unutra ove rupe, vidiš? Ajmo ih zagraditi da ih više nikad ne vidimo. Ne, drvetom. Ne, ja mi nisim drugim. E, po biti ne mogu izaći. Ovo je maknit ćemo im ovo. I ovo. Vidi kako se penje, pogledaj. Maknit ćemo im te blokove. Imaš ti dijamante sa sobom, pa na rubu stojiš. Ne, ja tamo su unutra. Okej, samo pitam. Joj, žene dijamante. Mi da kaži, brenim se za tvoje zdravlje, nemoj umrijeti, imaš 23 levela. Joj, e pa i to isto. Okej, ovdje je sigurno. Šta ćeš prvo enchantati? Araj. Pijuk, ja mislim da ću samo pijuk enchantat. Na level 30 naravno. Zašto? Šta ti treba? Silk touch. Efficiency. Zamisli se za spawnere sa efficiency. Pa ja ću onda enchantati mač. E, a to mi, to sam razmišljao, to mi je vrlo riskantno. Znaš da dobiješ glupe mače. A znam, ali opet bolje to nego kameni. Pa istina, da. Kažem, samo to je dorede, ali trebati puno sreće. Pa imat ćemo dosta sreće, ja mislim da hoćemo. Joj, jel ti ne znaš nas? Ko? Ja, ma ne. Da. Zašto? I sreća. Do sad je sve bilo dobro, zar ne? Pa vidi, dvije epizode dijamante kopamo. 22. Skoro dolje. Okej. Ovaj, stvarno mi živcira. Nije valjda da si ga napao. Živcirao me. Joj, gladan sam ko vuk. A evo ti, imaš. Normalno da imaš, imaš meso. Na visokoj nozi. Stiga je. Jo, e, ako bude došli ko bi nosio dijamante. Hoćeš razbiti igricu. Svi bi razbiti igricu. Izat će CD razbiti. Ja ću razbiti, a ne, bolje ne, kompjuter. Ja bi ti punicu mogla, baš je pretjerano glasna. Kada ti utipnik. Ja sam bolesna. Moram čaj piti i ležat mirovat, a ja ovdje tu još srčani ću dobit. Trčiš po stablima. Dijamante preko mosta nosit. Sad je dan, sad možemo vrlo ekstremno polako. Ne, još.
još nisu počeli gorit. Maćemo drveta. Gdje ćemo ga imati? U ponoru dolje. Ovo je od sada bivše stavlo dijamanata, sada lebdeće stavlo. Da. Dobro smo ga mi riješili. Najbolje stavlo ikada. Dobro, pa smo išli prvo na obsidijan mjesto. Dobro sam ti ja rekao da idemo tamo. Da, da. Ja vidi sad ovaj čest ostao u zraku, jadan sam. Vidim on dijamante na glavi. Au. Eto tako. Idemo natrag. Idemo. Evo, svaki nek uzme malo. A daj uzmi ti još ovih 23. Ostavi 23 tu onda. Onda ću ostaviti tu, ajde. Da stavim još i više, bojim se. Ja imam 7 blokova, 7 puta 9 je 23. Aj dobro, idemo. Oh my bože. Nemoj disat. Uopće. Sad kad kihnem, ono, miš mi odleti negdje i padnem. Počne ti konica hodat sama ravno, unatrag gdje već ide. Alergijska reakcija sa dijamantima u ruci. Ovdje je bio kostur, taj bi nas mogao stajat. Života. Di je? Umro. A vidi ovo. Što? Pisti. A, tu. Tu sam. Šta je bilo? Ti to kopaš? Kako ovo nisam vidjeli? Kako? Pa nije to bilo na površini. Kako si ti vidjeti? Bila rupa. Mada. Ova rupa bila u sredini. O, ajmo mi... nazad. Ne dirat to. Da, to sam htjela reći. Svašta. Nudi nam dijamante gdje god idemo. To nije dobro. Boš. Čak to mi je zlako zamka tamo. Evo ga. Amen. Amen. Nisam disala, stvarno nisam disala. Oh, oh. Ok, idemo prvo enchantanje. Ja ću... Šta sad radiš? Pa uzmi si povišanje, level 30. Ma neću ja 30, ja ću staviti manji level za mač. O, 24. Ten. Sad ću ti ja reći svoju taktiku za enchantanje. Što manje slova. Kako to ima bez? Ja sam prazno vjerje. Ma previše slova, previše. Pa slova. Čudno. Ja, previše slova. Shit. Šta ćem Silk Touch i Unbreaking 3? Sa 30, ha? Da. Kako beskorisno. Silk Touch. Čekaj, ja si moram malo snizit ove levele. Sam je premalo. Oh, man. Tako me mrkvica i kerota. Koji ti level treba? 24. Evo, okej, našao sam. Kažeš što manje slova, ha? Knockback 2 i Sharpness 3. To je dobar. Dobar, a? To je neki prosjek.
Ali odbaci ih i sasjećaj ih. Koliko ti daje bočica? Malo. Ispričavam se zbog ove buke. Isključite si zvukove. Imaš još bocu tu? Da. Evo, jedno je tamo. Aha, stavit ću 24 i enchantat ću jedan pik. Piju. Što ovaj drek? Evo ga 24. Uzeću... Ti su mi sada... Ja ću ono uzeti ovu kuglu opet. Jer ti imaš kurmač, ono ja hoću nešto. Kako glup pijuk. Još ništa, evo ga. I'm breaking efficiency 3. Evo ti. Što ću svojim pilka... Pa ništa ostavi ga, nosit ću ga ja, nema veze. Aha, evo ti onda. Nije loš. I Huga, ja ću ih... ja ću ih šta. I kud sad? Nismo ni istražili kud trebamo ići dalje. A, moramo se tamo vratiti izgled. Čekaj da si osvježim alate. Nemam baš ništa. Ni hrane. Zašto je kod mene opet? Eto pilka. Mi još čak nismo našli freaking Victory Monument. Nemam pojma ni gdje je to stvarno. Mes, mogu bi spomenuti više mesa. Zapravo tamo je hrana ostala. Da, a kuda ćemo sada ići? Tamo gdje je ona bio obsidijan, tamo ima iza još nešto. Da. I ja da idem s ovim stvarima, enchantanim, ha? O, ja nosim pijuk. Dobro. Hrane, imaš li ti šta hrane? Aha, tamo si rekao da je ostalo. A, krevete nosimo? Ima tamo jedan krevet. Okay. Ima dva, evo. To je to. Dok je dana, da vidimo šta ima tamo. Da, da, baš me zanima da li je ona neka zamka gdje je glowstone. Mi smo tamo nišli dalje. Nismo ni bili gore, ima neki spawn ili nešto tako. Uh-huh. Ono, eksplodiramo sa svime što imamo. A da se ja tamo malo zatrčim pa da vidim da li će šta eksplodirati. A neće. A? Ostavila sam stvari u čestu, ajte. Uzela sam ove normalne stvari. Kamene. Stvarno bojim se, ne želim riskirati. Ne, ja nosim svoj pijuk. Ja se svog pijuka ne odvajam. Aha, okej. Okay. Jesi puno bar mač, nisi? Jesam kameni. A, ne. E, sad možeš kopati. Ne znam koliko se to isplati. Još dugo traje. I tako, evo ga. Tu da nije, ali ajde, skočit ću dole. Valjda nema ničega ispod tog kamena. A ne bi trebalo biti, to je skriveno, ali... Spawner je gore, spawneri... Još ih ima. Spawneri? Zašto spawneri gore? Šta ima gore? Uff.
Tu je zabio spawner, ne znam, svidla. Ne. Kupa šugljena iza tebe spawner. A ovo iznad, da, vidio sam. Ali ništa se ne stvara iz njih. Ovoga, možda za... Jeste čula? To je zašto je dan, vjerojatno. Misliš? Da je noć. Ubili tamo obsidijan mjesto. Iako, možemo naprijed zlatni oklop. Da, to će nam puno pomoći. Jesi to isto brzo kida? Da, pazi, ispod tebe je provalio. Jedini put kud možemo sada ići je ovo što vidim da je staklena neka kupola sa stablima, tamo kud ti sad ideš. Ali pada mrak, trebali bi si postaviti spawn ovdje, šta kažeš, da donesem krevet. Mogli bi da. I ovdje završite epizodu, pa se vidimo u sljedećoj, bok! Vidimo se, bok!